Kada je Dušan Mijup govorio da će Nišava da potkopa put, niko nije verovao. Evo, pogledajte, danas je 14. april. Sve to velika voda, koliko je već potkopala na 5 metara do puta. Evo tu takođe. Pogledajte Nišava tu, vodno slavno. Inače, ranije, ako sećate, Nišava je išla tu pored deponije, pa svi pogledali. Evo, pogledajte kako izgleda. Pogledajte. Nišava polako se probija po vodu. Evo, pogledajte ovde kako. Ako bi ovamo nalazio, gotovo. Evo, ovo je još jedna priča. Vraćamo se s deponije.